Pa ne mogu odumke, ja sam... Tu mi je bila, deca. Deca su poslao kako tebe u bar. Pa nije se došlo. Deći. Ništa je sad da se mi pakamo i vidimo. Koga ne ošto? Ne znam što mi se kuna. Začekaj još, stari, stari! Ovdje nešto izmuvamo, da? Šta se desilo ovo? Ne, a kakva je situacija tamo? Ne, nismo, izvini. Je bilo pod vodom do juče popodne, pa je izašla voda, odsedila se ta kanalizacija i krenula, sad očekujemo taj talas, što kaže da će probije dolmo ovde nasip, Sava i Kolubare. Kako ga očekujete? Pa o većim količinama, što se kaže. Ne znam u kom smislu, šta. Sklonili smo sve što smo imali, jesu. Pravda vam kaže, nije sve. Nije sve da ostaviti kuću, ostaviti životinje koje imate, godinama to držite da podnese jedna stihija, to je opasno. Znači, ja što sam imao konje, ja sam izveo dve gore u brdo, što to držim, eto. Pa čekam, eto, ima nas par koji smo tu, ako dođe do ovde, na nekih 200 metara, dakle, da idemo mi gore u brdo, to je samo stavno. Šta ćete poneti s kućom? Pa poneli su, žena i sin su otišli, odneli su dosta stvari. Najosnovnije, nema šta se nosi, najosnovnije smo poneli, oni su stvari odneli gore. Ja sam ovde, kad dođe dotle, krećem ja gore ovde preko, izlazim i gotovo u brdo i to je sve. Katastrofa, znači ovo se ne pamti. Ne znam kad mi kažu. Ja ću moliti gumke sad. Ne za bilo koga. Ajde. Kreći od. Diviću! Diviću! Žuri! Prvi on tome. Gdje već? Bilo je. Gospođo, gospođo! Bili, vlasu. Idemo za Beograd, ajmo! Ajmo, svi u bus, idemo u Beograd! Pa, živo!